Не мов! Не мов! Там датуми, бре! 23-го, 24-го, 25-го, 26-го, 27-го! У ову дворану дома синдиката рокери с мораву на 300 цеве забаву! Зрна крава, било млеко, ой, мораво, ладна реко, ой, ме мај, ой, пасеко, што ми гледаш по плеко! Бидите весели! Извините, ако нешто није у реду, бре! Ранке, я Тарзан Лапижей, леле дуње ранке. Рокери с Мораву са новом хит плочом Ја Тарзан, а ти Джейн, у изданју Југотона. Леле дуње ранке, я Тарзан, а ти Джейн, леле дуње ранке. Rokeri s Moravu sa novom hit pločom Ja Tarzan, a ti Jane u izdanju Jugotona. Dragani za gunče, preseri su mi, okreće majmunče. Ja Tarzan, a ti Jane, lele dunje ranke. Tamburaši, tamburaši, svi smo naši. Kovaci, juri, male pice, pregrebice i arebice, ako maci mene gledu, sve će mi i zedu. Jedna, dva, već bam ja, jedva, tri, već bu svi, tri, četiri, činci smiri, tri, četiri, pet, već pa ceo svet. Aerobik, budemo šik, ako budu svi, možemo i mi. Aerobik, budemo šik, ako mogu svi, Pirotjanski ka-ka-ka, pirot sam čuo ja. Na simpozijum sam bio, sam samo zapamtio, pirotjanski ka-ka-ka. Rokeri s Moravu i najnovija ploča Jugotona. U tu čast, u ovom stavu, evo Rokeri s Moravu. Sreća, sreća! Sa ovo sečenje novogodišnje kobasice otvoren je novogodišnji vašar 83. S mnogo sreće! Sredeći novogodišnji grad očekuju u Rokeri s Moravu, Deda Mraz i paketići, a informacije u turističku agenciju Srbija Turiz. 25-249, to je telefon. Hvala! Dinastija, serija mi najmilija, dinastija. Rokeri s Moravu i njihova jubilarna 10. ploča, Dinastija, u izdanju Jugotona. Vršimo pevanje po kućama na novu ploču i kasetlu. Šifra Rokeri s Moravu. E moja žena s osmehem na licu, svakim gostu s vrata nudi pticu. Pticu veš, pticu božje stvorenje, više volim da se ljubim, no da jem se cenje. E, Jugoton, bato! Dođeš gladan, odeš sit, vašar, vašar je pun. Dođeš prazan, odeš pun, vašar, vašar je hit. Dođeš gladan, odeš sit, vašar, vašar je bum. Dođeš prazan, odeš pun. Povedi ženu na vašar, tolika je gužva, 100% će je izgubiš. Kvalitetni zaptivači, da vi motor bidne jači. Kočnice u pravem času mogu glavu da vi spasu. A od vatru celo telo čuva azbestno odelo. Jugoazbest Mladenovac.
zelenu travu, s njega nam pristigoše rokeri s Moravu. Co sme kjeme na licu? Brka bez brkovi. Uj, čora bez čoroskopi. Se digo sam u Beograd. I siso je bez novčanik. Pozivljuve na priredbu za svačiju dušu u veliku dvoranu Doma sindikata. 17. i 18. aprila sa tačan početak otprilike u 19.30 časova. GND! Međunarodni poljoprivredni ansambl Rokeri s Moravu na novu ploču i kasetu Sukijaki, Suzuki, Kawasaki Mitsubishi, Yashica, Panasonic Lepu plavu Moravu Moć putala si na obalu i grubalce Moravs Rokeri Čekate moj pata grača, Rokeri s Moravu, kaj uđe ispod otirača, a uđe ispod ponjavice, dođi raga komšinice, dođi oko pola tri, čekamo te mi. Dracula. Drgiša nije vampir pravi, žene baš vole da i davi, i znajte ako niste znati, da se nijede na njegi ne žali. Ljubotom bato. More ću se kači na najvišnje drvo Samo vrenu, žanu preburenu Da mi se ljubim, da mi se ljubim prvo Rokeri s Moravu, najsvežiji hitevi